Dobar dan, dragi moji pratioci, dragi moji prijatelji, kuvarice, kuvari. Pozdravlja vas vaša Jeca Svaštarica. Pozdrav za sve iz moje kuhinje. Ako se niste još prijavili na moj kanal, možete učiniti sada, pritiskom na dugme prati. A ja ću danas sa vama da podelim jedan fantastičan sladak recept. To je kolač sa borovnicom i slatkom pavlakom. Borovnica je veoma zdravo voće, veoma je dobro da se jede zbog krvne slike koja je anemičan. Evo, ja sam naišla u prodavnici na borovnice i došla sam na ideju da napravim ovaj fantastičan kolač koji je jako kremast, softan, brzo se priprema, a evo vidjet ćete i kako. Šta nam je potrebno? Potrebno nam je 500 ml slatke pavlake, 100 g prah šećera, 1 vanil šećer, 1 krem fiks, imam oko 200 g borovnica, ovdje imam ovo jedno manje pakovanje piškota, 180 ml slatke pavlake i potrebno nam je mleko za umakanje ovih piškota i ređanje u pleh. Za početak ćemo da umutimo slatku pavlaku. Ovo ćemo da odložimo. U dublji sud ću da sipam 500 ml slatke pavlake. I sa mikserom ću da je umutim. Evo, ulupali smo slatku pavlaku. Odložit ćemo mikser. U slatku izlupanu pavlaku dodat ću 1 krem fiks, da bi mi malo bolje stegao ovu slatku pavlaku. Sve ćemo to lagano da izmešamo. I sada ćemo ovu pavlaku da podelimo na 2 dela. Ovako, prilike pola. Vi to odokativno isto kao i ja. Ovo će nam trebati za kasnije. Ovdje ćemo sada da stavimo ovako u ovu pavlaku kiselu. Stavit ću 100 g prah šećera. Sve ću to da izmešam. Da sjedinim. Kada sam ovo sjedinila, sipat ću u 1/2 slatke pavlake, ovu koju sam ostavila u ovoj većoj čini. I tu ću da stavim naše borovnice, rekla sam ovdje ima oko 200 g. Sve ćemo ovo lagano da izmešamo. I ostavit ćemo nekih 5 minuta, evo vidite već je počeo ovaj krem fiks da radi. Već mi se ovaj šlag malo steže, odnosno ova slatka pavlaka. Ostavit ćemo nekih 5 minuta da odstoji. Posle nekih 5 minuta i ovaj fil smo izmiksirali sa mikserom. Vidite kako je dobio lepu rozikastu boju. Borovnice su pustile svoj sok, vidite. Sad ćemo to da odložimo sa strane. A u ovako jednu činiju ćemo da poređamo naše piškote. Prethodno ćemo ih potopiti u mleko. Može i u neki sok, nebitno je.
Evo ja ću ovako u mleku da ih potapam i da ih ovdje ređam. Idemo redom. Vidite, to ide veoma brzo. I tako dok ne potrošimo ove naše piškote i ne popunimo ovu našu činiju. Evo, dragi moji, piškote smo poređali, natopili smo ih prethodno mlekom. Sada ćemo staviti ovaj naš fil sa borovnicama. Vidite kako se ova torta brzo priprema, a tako je osvežavajuća. Kada se ohladi, imamo da uživamo u njoj. Mnogo je sočna, kremasta, kao što sam i rekla. Umjesto borovnice može i bilo koje drugo voće da se stavi. Kajsije, breskve, šta je trenutno aktuelno. Ja sam želela danas da napravim baš ovaj kolač sa borovnicom. Sve ćemo lepo da poravnamo, ovako. Sada ćemo u onu polovinu što smo odvojili slatke pavlake dodati 1 vanil šećer. Sve ćemo to lepo da izmešamo. Znači, ova torta se ne peče, ne oduzima puno vremena. Sada kada su ove vrućine, nema potrebe da se pali rerna. Napravimo ovako jedan brzinski kolač i uživamo. Zaboravila sam da kažem da nam treba i oko 100 grama rendane čokolade. Ovako ću da stavim preko ovog fila od borovnice, a ostavit ću malo iza od gore. Mislim da čokolada i ovako neko kiselkasto voće ide fantastično u kombinaciji. Tako. I sada ćemo da stavimo ovaj šlag sa vanil šećerom preko. Lepo ćemo da poravnamo. Ovoj torti će jedino trebati malo više vremena da se ohladi i stegne. Sigurno nekih 3-4 sata u frižideru, onako baš da bude lepa, ohlađena. Vama ako se žuri, vi možete da je stavite i u zamrzivač. Ja ću je ostaviti u frižideru da se ona lepo stegne i ohladi. Pa ću posle uz popodnevnu kaficu da uživam u ovom lepom kolaču sa mojom decom i mojim suprugom. Svaki voćni kolač se kod nas baš brzo pojede. Vidite kako sam lepo razmazala. I ostavila sam od gore još malo čokolade. Može i neki keks, mogu lešnici, orasi, nebitno. Evo ja trenutno imam ovu rendanu crnu čokoladu. I moja voćna kremasta torta sa borovnicom je gotova. Znači, rekla sam sad ide u frižider da se lepo ohladi i posle idemo da uživamo u njoj. Ako vam se dopao ovaj moj video recept, ostavite mi komentar, podelite ga sa prijateljem, lajkujte, uživajte u ovoj torti, preporučujem je od srca. Stvarno jedna fantastična, sočna, kremasta torta. Do nekog novog druženja sa mnom, sve vas ljubi i pozdravlja, vaša Jeca Svaštarica. Ćao!